Sama činjenica da od početka projekta već 150 mladih ljudi i 20-ak kompanija je učestvovalo na javnim pozivima koje je na projektu Znanjem do posla objavljivao, kao i da je prošle godine 70-ak mladih učestvovalo, dala je i gradskoj upravi za zadatak da prouči šta se to zapravo dešava i da u naš lokalni akcioni plan zapošljavanja ovakvu meru i mi uvrstimo, da posetim pored javnog poziva koji je na programu Znanje do posla, mi smo ubacili istu meru i u naš lokalni akcioni plan zapošljavanja. Dakle, pored samozapošljavanja, pored stručne prakse, pored javnih radova imamo i mislim da je ZIP centar objavio u toku prošle nedelje ovaj poziv na 1.500.000 dinara. Više od 20 miliona dinara godišnje grad izdvaja za samozapošljavanje, a ovakve stvari jesu samo podrška politici grada u zapošljavanju. Ja zaista mogu da kažem da je na pre 7 godina veoma teško bilo objasniti mnogim poslodavcima šta se zapravo ovde radi. Sada već svi znaju, ovaj program ima svoje reference. Ono što je najvažnije, pruža se poslodavcima podrška u predselekciji kandidata, podrška u obuci mentora, podrška u svim tehničkim i administrativnim procedurama, učešće u zaradi, tako da svako onaj ko je ozbiljan i kome ozbiljno trebaju novi radnici, učešćem na ovom projektu zapravo olakšava ceo taj svoj posao i Job Info Centar, moram da kažem, veoma veliku podršku pruža gradu kao i Nacionalna služba za zapošljavanje. Mi smo umrežili sve one koji se bave zapošljavanjem i nadam se da ćemo ovakvim merama nastaviti da implementiramo politiku grada u oblasti zapošljavanja.